Gost današnje emisije je Enver Petrovci, glumac i učitelj glume. Veliko ime jugoslovenske kinematografije. Danas živi na Kosovu na relaciji Priština-Tirana. Šta je isto, a šta je drugačije u odnosu na dane kada je živeo na drugoj relaciji Priština-Beograd? Saznajte u Slobodno srpski. Gospodine Petrovci, dobrodošli u Slobodno srpski. Dobro se našao. I šta vi kažete, gospodine Petrovci, na poslednju predstavu za široke narodne mase, što bi se reklo, koja je održana u Beogradu? Mislim, naravno, na ovu utakmicu između reprezentacija Srbije i Albanije, koja, kao što smo videli, nema nikakve veze sa fudbalom. Kako bi vi to nazvali? Pa da nije, nismo od toga napravili tragičnu situaciju, bilo bi lepo da se zezalo u ime toga. Oko rezultata možda? Pa ne samo rezultata, uopšte slatka jedna predstava. Samo bilo je ta tuča, to upadanje, to pravi tragičnu situaciju. Inače, moglo bi to da se napravili od toga jedna lepa komedija, lepa, zabavna komedija. Ja hoću tako to da gledam. Zato što mislim da sve to što se dogodilo suviše mi je režirano dobro da bi bilo improvizacija. Mislim da je to ko zna ko napravio, ali sigurno nije neki mangupčić albanski to napravio. Ali dobra fora što bi rekli mladi. Suviše je dobro da bi to neki mangupčić napravio. Suviše je dobro, suviše je pametna, suviše je... Meni to više liči na Albina Kurtija. On zna tako to da... Nije valjda Kurtiš. Ne, naravno da nije, nego kažem, on ima takve fazone dobre. A ovo i ostali, ne znam da bi se setili toga nešto. Ja mu to... Obećao nam je Vučić da će se saznati ko je. I da ćemo se svi iznenaditi kad budemo saznali ko je to uradio. Pa da vidimo ko je to uradio. Jasno, kreativnost smo videli svakako na delu. Međutim, taj događaj je ponovo... oštro podelio, što bi se reklo, na dva dela, tu srpsku i albansku stranu. Jedni ne vide ništa više od zastave, odnosno mape velike Albanije, a drugi samo taj upad navijača, kao da se ništa prethodno nije desilo. Kako to? Meni je žao što, opet moram da kažem, ja imam dramu Prokleti Balkan. Nevjerovatno kako nešto što se vidi, neće niko da vidi. Svi vide ono kako oni to hoće da vide. Kako hoće da vide. Meni je najviše žao. Ja živim, maltene, dosta vremena provodim po Albaniji, odnosno po Tirani. Imaju jedno dobro mišljenje o Srbiji. To vam ja iskreno kažem. Čak i ako im neko nešto kaže ružno, za srpski narod hoće da se pobune, da nije to tako, dosta više vi Balkanci i tako dalje. Ova utakmica, nakako je bila, ne radi se o utakmici koliko o tom raspoloženju, ja mislim da će mnogo toga da promeni u albanskom narodu. Albanci u Albaniji, Albanci na Kosovu, to su potpuno dva mišljenja. Apsolutno dva mišljenja. Čemu je razlika? Razlika u tome što oni, valjda, nemaju kosovsko-srpska iskustva. Oni to gledaju sa distance. Onako ako mi gledamo, recimo, Grke, oni gledaju potpuno drugačije Grke. Potpuno drugačije. A ovdje ih gledamo drugačije.
Recimo, turizam je tamo vrlo razvijen i mnogo Makedonaca odlazi. Maltene, Makedonci su osvojili Jonsko more. Da, ovih dana smo mogli da čujemo i poruke iz Fudbalskog saveza Albanije koji su rekli da su srpski navijači, recimo, dobrodošli da dođu u Albaniju. Je li to možda samo neki marketinški trik? Ne, ja mislim da nije. Ili neka realnost? Mislim da nije. Postoji to raspoloženje. Baš postoji. I svi ti nesporazumi koji su događali ovdje na Kosovu nisu mnogo uticali da se promijeni mišljenje o Srbima. Stvarno vam govorim. Gde? U Albaniji? U Albaniji govorim. Uh-huh. Mislim da ovo tako bi se mnogo toga promijenilo. Mnogo. I meni je žao što će se to razmijeniti i da se to promijenilo. U kom pravcu je promijenilo? Pa verovatno u ružnijem pravcu. Ja mislim da ja sam tamo čak i poručao sa nekim srpskim fudbalerima koji igraju za Albaniju. Uh-huh. I da su oni, verovatno se lepo, ja sam ih pitao, oni se dobro osjećaju tamo, imaju svoje navijače. Dakle, nije slučajno što su oni tamo. Igraju za albanske klubove ili za reprezentaciju? Da, ne, za reprezentaciju, za albanske klubove. I šta kažu oni? Kažu odlično. Ali kažem, ja govorim pre ovog događaja. Da, da. Posle ovog događaja, ja sam njih setio, verujte mi. Kad se sve to dogodilo, kažem, kako li će se oni osjećati? Da li će imati više svojih navijača tamo? Da li će neko navijati za njih? I kad oni budu dali gol, da li će se radovati neko? Ili će napustiti Albaniju? Ja ne bih volio da napuste Albaniju, zato što imaju ugovore, verovatno, ali posle ovoga mislim da se mnogo toga promenilo u Albaniji. Sigurno se promenilo toga, jer ja čak mislim da nije to sa zastavom, pa to se tukli, ajde to. Ali himna se mora poštovati. Ja sam sad gledao boks meč između jednog albanskog boksera i ruskog, prvenstvo sveta, baš pre neki dan, 2-3 dana. I Rus došao u neko malo mesto, zaboravio sam kako se zove to malo mesto u Albaniji, odakle je ovaj bokser koji je otišao u svet i uspeo je i sad je napravio za svetsko prvenstvo, za svetsku titulu i organizovao svoje to selo na neko malo mesto. Kako je on ubedio Rus, ja to ne znam, ali su oni došli, verovatno lovom. I dobro, ovaj je pobedio, ali je početak, se nije znalo. Tako se ispoštovala ruska zastava, ruska himna. I hteli, ne hteli, komentator je rekao, moram da priznam i meni je, ja sam se toga setio, kaže, evo ovako se poštuje zastava, himna. Himna pa i zastava, zašto da ne. E sad, ti... Da, to je malo ostavilo loš utisak tamo na početku, mislim, ti navijači, to skandiranje. Da, to skandiranje. Bez obzira koliko smo mi to čuli ili ne čuju, čuju fudbaleri. Uh-huh. I to hteli ne hteli stvara u njima neki stav. Jer pogotovo što i ovi moraju dođu sad u Albaniju da igraju. Sad se čovjek pita da li i se treba svetiti ili ne. Ja nisam za osvetu. Osveta nema kraja. Nema, apsolutno nema i to nema kraja. Mene najviše boli što politiku vode huligani. To nije dobro. To nije dobro. Je li umešana politika tu? Pa sad ja nemam dokaza za to. Ali politika se umeša kad pristane na huligansko ponašanje, čak i podržava. Onda sam protiv toga. Ne može 2-3 huligana da podignu ceo stadion i da prave gluposti koje su huliganske. Koje to može da se dogodi sutra i ovdje u Prištini, može i bilo gde, ali narod mora biti pametniji od 2-3 huligana, koji da. Možda su i plaćeni. E, kad ste pomenuli narod, kakav vi sad ishod očekujete posle svega ovoga? Ne mislim na UEFA-u, nego na narod. U Srbiji, kao što smo vidjeli, ovih dana stradaju pekare. Na Kosovu kuće i javne zgrade. Kako na ovo, rekao bih, divljačko ponašanje neke gomile gledaju prosečni prištevci, recimo, ili intelektualci u Prištini? To je meni, više me ovo boli, što se pale kuće i poslastičare i radnje, nego to što se dogodilo na fudbalskoj utakmici. Je mnogo bitnije. Da, ali nisam primijetio da neko, recimo,
ustane i kaže, ne znam, e, stani komšo, polako, šta radite to? E. Zašto? Zato što je to suviše, sad, u atmosferi je suviše malo, u odnosu na ono. A po meni je ovo više, veća tragedija. Mislim, tu čute i ovi u Prištini i ovi u Beogradu. Nisam čuo ni da je tamo neko osudio to, ne znam, divljanje na stadionu, pomenu ste tu himnu, nego se sve govori o tom 42. Minutu, ne znam, o nekakvoj sramoti. Nažalost, na ovim stvarima, najviše stradaju slabi ljudi, dobri ljudi, pošteni ljudi. Stradaju oni. Ti huligani, da ih nazovem, ako su već hrabri i hoće nešto što ne odu, pa uhvate nekog šefa tamo, bandita, nekog glavnog, nego ode pa zapali nekome praznu kuću ili baci benzin ili šta znam, u neku zapali pekaru. Pekaru, od koje on jede leba. Hoćete da kažete da stradaju oni koji su najranjiviji, odnosno najslabiji? Najslabiji, naravno. I stradaju... Prosto nemam reči, pravo da kažem. Da, ali zašto nemate reakcije i od vlasti, od, ne znam, civilnog sektora, nevladinih organizacija, malo pa se, ne znam, organizuju se tamo nekakve parade ponosa, tu se digne pola sveta, pola Evrope na noge, sad imamo ozbiljnu situaciju, što bi se reklo, pale se kuće, pale se pekare, maltretiraju se ljudi, a svi nekako ćute. Za ovu utakmicu su mnogi reagovali, za ove paljenje posle stičara i ove kuće, ne veše to u Klini, nema reakcija. U tome ja vidim i tragediju ovoga, tragediju, odnosno ružnu stranu ovih politika. Jer nema više ko da, ako ti neko zapali pekaru i pritom niko ne reaguje na to, to je već za mene... Mislim, reaguju ti lokalni zvaničnici, oni obećavaju da će da obnove, sagrade, ovde na Kosovu isto reaguje to ministarstvo za povratak, oni će da sagrade, opet mi plaćamo. Mi plaćamo, naravno. Građani plaćaju. A ko to radi? Huligani. I sad, huligani nam vode politiku. Jer im mi to dozvoljamo, odnosno politika dozvoljava huliganima da vode politiku i oni izigraju heroje. Lažne heroje, naravno. Da. Ali eto, ovi incidenti se nekako posle te utakmice na neki način šire. Sad je skoro bilo i u Tetovu neko prozivanje da su, ne znam, Srbi kancer Evrope, pa bile su neke parole o Velikoj Albaniji ponovo i o Grčkoj. Koliko vas to brine? Pa to, oko Velike Albanije, to, koliko ja znam, nije zvanična politika ničije zemlje. Ni albanske, ni kosovske. Da, ali koliko ovakvi incidenti mogu da naruše i onako loše odnose, što bi se reklo, između Srbije i Albanije? Evo, poseta premijera Edija Rame je odložena. Trebao je u Beogradu da bude ovih dana. Odložena je zbog toga. Na par nedelja. Pa to kažem. Sad, verovatno, taj koji je odložio izigrava heroja. Ili ovaj ako nije hteo da ode, ili ga ovaj odbio, odložio, to govori da on se udvara svom narodu. Kao vidite, ja neću jednog predsjednika da primim, ako je to razlog, naravno, zato što se ovo dogodilo. Tako da jedan huligan, dva, mogu da utiču čak toliko visoko da dva premijera se ne sretnu zbog toga. E sad, Klop... Da su trebali da se sretnu? Pa naravno da su trebali. Pa naravno da su trebali. Neće valjda meni neki huligan da utiče na... Na ovaj... Državnu policiju, što bi se rekao. Naravno, da. E da je to uradio Edi Rama ili Vučić, onda u redu. Ali ne verujem da je uradio nijedan ni drugi. Tu duše pominje se ovaj brat Edi Rame. Pa dobro, i to su sve smešne stvari. Kakav Edi Rame, gde je on. Mislim, to je smešno. Smešno je napisati. Tu dosta imaju uticaja i mediji koji da bi se prodali i izmišljaju stvari. Ako je to istina, onda je to druga stvar, ali ja u to ne verujem i ne treba da verujem. Mnogo mi je, apsolutno mi je neprihvatljivo da je brat Edi Rame, jednog premijera, se bavi tim, kako se zove to, dron. Bespilotne letelice. Da se time bavi. Mislim, to je meni... Jasno, ali profesore, ja nekako možda postajem
polako paranoičan, što bi se reklo. Mislim, kako odnosi Srba i Albanaca nekako postanu nešto bolji, napreduju, odmah se desi neki incident koji nas vrati, eto, ne znam, tri koraka unazad. Mislim, ne bih da dajem primere, ali imali smo, ne znam, te 17. mart 2004. pa leto 2011. Ko nas to svađa? Ja bih više volio, ba, svađa. Svađa nas onaj ko nas ne voli. Ko ne bi da se ovde sredi situacija. Svađa nas, uvek su nas svađali, ne samo sad, nego ima 100 godina i više. Ko nas svađa? I malo pre na početku rekao ste da mi nismo mogli da osmislimo to. Mi im dozvoljavamo da nas svađaju. Mi im dozvoljavamo da nas svađaju. Jer smo mi spremni da mi. Naša politika nije ozbiljna. Kad kažem naša, mislim na balkansku politiku koja nije ozbiljna. Koja dozvoljava da jedan huligan dva naprave zvaničnu politiku od toga. Na to ne treba, ne sme da se pristane. Ne zaboravite da mi smo živjeli u jednoj drugoj državi koja se zvala Jugoslavija i ne zaboravite da je tada bilo mnogo ružnih situacija nego što su danas. Nego politika je htjela da samo lepe situacije da u medije, na televiziji i onda se stvara jedna pozitivna energija jedan prema drugome. I možete zamisliti, da, ali samo da završim, možete zamisliti da je stvorena jedna država koja nije postojala, stvorena je nekoliko vera, nekoliko jezika, nekoliko mentaliteta, nekoliko naroda i sve je to živjelo u jednoj državi. I da se nikada, ili da se retko kad dogodilo neki takav ispad nacionalni i tako dalje. Možda i ako se dogodio, mediji nisu na tome insistirali, nego su insistirali na ono što je lepo, na ono što je pozitivno. Ne zaboravite, i vi ste deo medija. Znate li koliko li ima lepih primjera po Kosovo i vi Srbi koje se događaju, a niko o tome ne piše? Kao na primjer? Pa evo tu na primjer, meni su se posle utakmice javili tri osobe koji su imali potrebe da mi se izvine. I kaže, ajde da sarađujemo nešto za inat. Ako mogu da vam pomenem imena, ali nije to važno. Dakle, zvali me dva reditelja i jedan što je bio glumac koji mi je poslao i scenariju, ajde da sarađujemo, da napravimo priču zajedničku i tako dalje. Hoćemo li skoro da gledamo neku predstavu? Ne, ima potrebe, dakle, oni su imali potrebu, zašto da ne? Ali i kad se dogodi ta predstava, mediji o tome ne pišu, jer to nije zanimljiva vest. Nema krvi, nema. Ne, zanimljiva vest samo kad ima krvi, kad ima tuča, onda je to zanimljivost, onda se prodaju. Prodaje se novina ili televizija se gleda. Jasno, ali kome to odgovara da mi ne normalizujemo te odnose na Balkanu, što bi se reklo, i ponašamo se, ne znam, elementarno pristojno. Eto, posle punih 70 godina, kao što rekao smo premijeri Srbije i Albanije, su trebali da se sretnu, da dogovore neku buduću saradnju iz oblasti privrede i sporta i kulture i svega. Ko nas to koči? Pa ne znam, ne znam. Verovatno, onaj koji nas ne voli. Jasno, ali naši ljudi i Srbi i Albanci, oni se, ne znam, igraju i futbalu i u Švajcarskoj i u Austriji. A tamo se druže vrlo dobro. I tamo se druže vrlo dobro, nikad ne dođe do nikakvih incidenata. Jeste vidjeli onu sliku odmah, oni su imali potrebu da se slikaju zajedno. Nešto se vidjeli u sliku dva srpska i dva albanska ili kosovska, ne znam, igrača ili albanska, su napravili sliku i poslali nam kao oni se grle i ljube. Pa kome odgovara da ovdje ostanemo posvađani? Zašto tu sliku nisu objavili sve medije? Po 20 puta, recimo. To im nije zanimljivo. Zanimljivo. Onda vi mene pitate gde ima tih lepih priča. Recimo, ja sam crkveno dvorište u Prištini. Volim da održavam. Niko me ne tera to. Volim da gledam lepo dvorište, iako nije moje. Posadio sam voće, cveće, eto. U crkvi Sveti Nikola? Da. Zato što ja to imam potrebu. Napravio sam vrata ogromna koje su me koštali 1000 i kusur evra da ne ulaze mačići, kučići i deca. I meni je žao što o tome pričam. To pričam posle 12 godina, 13 godina. Ili 14, ne znam već koliko. Ali evo vam primjer, recimo. Kad hoće neko o tome da... A nije samo ovaj primjer. Ima puno primjera po Kosovu, i ne samo po Kosovu, vjerovatno i po Srbiji,
gde ima tih lepih primjera. I to, umjesto da se o tome priča, jer loš biti, baciti bombu, upaliti nekome kuću, to je vrlo lako. I doći na naslovnu stranu, to je jedan gest koji traje, ni minut ne traje, ali učiniti, posaditi cveće, posaditi voće, da to raste godinama, to, Boga mi, traje dosta dugo vremena. I onda napraviti nekome dobro je mnogo veća energija nego loše. A ja vam tvrdim da takvih primjera ima puno. Ali mediji, jer ako pričate dobro, ima utisak da ovaj Balkan je navikao da je samo dobra vest, loša vest, da se to dobro prodaje. Pa i ovaj naš razgovor je neka dobra vest. Vidite da možemo da razgovaramo. I začudo, kada se nađe, recimo, Albanac i Srbin bilo gde, za stolom ili za svadbom, oni pričaju tako normalno. Kako se odvoje, onda ovaj voli da izigrava heroja pred svojima i ovaj heroja pred svojima. I ti divni razgovori koji se eventualno mogu voditi ili se vode, to, kako bih rekao, kao da nije, nikog to ne zanima. Znači, ipak smo mi ipak na neki način problem, nije neko treći da nas svađa tu. Ja mislim da smo mi problem, jer upadamo u huligansku politiku. Upadamo u klopku tih huligana, koji nemaju druga posla nego da čine zla, da čine ružno. To im je najlakše i onda mi upadamo u to. Vratimo se na ovo pitanje Velike Albanije. Vi često putujete za Tiranu, radite tamo, krećete se sa ozbiljnim ljudima, što bi se reklo. Koliko je ta ideja o Velikoj Albaniji, malo pre ste i pomenuli, malo pričali o tome ili o jednoj državi u kojoj će živjeti svi Albanci na Balkanu, ozbiljna i koliko ima pristalica tamo? Ste vi bili kad u Albaniji? Jesam. Pa postavite im pitanje. Oni neće znati o čemu vi govorite. Većina ljudi. O čemu vi to pričate? Mene čak nerviraju, rekao sam, čini mi se još jednom, da me nerviraju koliko su anacionalni. Totalno su anacionalni. Ali ovo sa fudbalom, možda, ako je to napravio neki, kako bih rekao, Albanac, onda je hteo da isprovocira nacionalno u Albaniji. Totalno su anacionalni. Valjda su zbog uticaja Envera Hodže, koji je govorio da smo svi, ne postoje vere i ne postoje nacije, postoje države i svi smo mi braća, ceo svet, kako ono veš ono komunistički, zaboravio sam već. Jasno, ali postoji ipak ta... To je ostalo od njih, ta edukacija. Njima nije, apsolutno nije važno da li će da se uda ili ožene Grkom, Italijanom, Srbinom. Znate li koliko Albanki se udalo ovde po Srbiji, po srpskim selima? A šta je onda generator te netrpeljivosti, ne bih da kažem mržnje, koja je to postoji? Pa to je već sad, to je već u pitanju istorija, ja ne znam istoriju. Mislim, je li moguće da to pojedinci samo rade? Pa ja mislim da kad mu ti otvoriš vrata, on... Ne, ti mu daješ dosta prostora. Ti mu daješ prostora. Ako ja sad tebe 100 dana činim dobro i to niko ne primeti, pa čak ni ti, onda te jednom udarim šamar, ti kažeš, Enver je loš čovjek. Jasno, ali zašto recimo... I ako ti daš tome prostora, tom šamaru, ako daš prostora, onda ja ispadnem zaista loš čovjek i naši odnosi su loši. Da, ali u ovom slučaju mi nismo videli premijere, recimo, evo sad uzimamo primjer njih, ili predsednike država i Albanije i Srbije, da kažu, ma, to su tri huligana napravila tamo, mi idemo svojim putem. Edi Rama je to rekao, nešto slično je rekao. Edi Rama je to nešto slično rekao. Pa rekao je da je Srbija pokazala divljaštvo i bilo je tu oštrih reči. Ne, koliko ja znam, dozvolite mi, jer ja ne pratim da mnogo, koliko ja znam, rekao je da ne može jedan premijer da govori na tako niskom nivou, rečnik tako niskog nivou, zbog nekog događaja koji... Za kog premijera, mislite? Za premijera Srbije. Za Vučića? Vučića, čini mi se, nešto nije ni oglašavao. Je, oglašavao se. Tek posle toga, ali ništa nije rekao spektakularno. Ne, možda i nije, ali ja gledam novine što su govorili. Da je on rekao da je to... Što je da, razmisliću da li ćemo da dočekamo Edi Ramu, premijera... Šta znam, nešto je
i Dačić je nešto izgovorio. Čak je Dačić bio, čini mi se, naj... Da, Dačić je rekao, kad bi se to desilo, kad bi bila obrnuta situacija, raspravljao bi Savet bezbednosti. Da, tako nešto je bilo. Dačić je bio možda i najoštriji tu. Ali, ajde da se vratimo mi na ove naše nesuglasice, što bi se reklo. Mislim, ako se neku u Evropi mrze, onda su to bili svakako Nemci i Francuzi. I Englezi. Su ratovali. Međutim, sad kod njih mir, tišina, harmonija. Ne samo mir, tišina, nego harmonija. Veliki biznis u pitanju. Veliki je biznis u pitanju. Što se ne ugleda smo na njih? Napravili su čak i zajedničke države. Ne zaboravite, Švajcarska je jedna od najstarijih država, tamo žive Francuzi, Nemci, Italijani, imaju tri jezika, četiri zvanična jezika. I to funkcioniše kako, kažem, jedna od najstarijih država, da nikad nije, ili ne znam da li je bio ikad rat tamo. I kad pitaš Nemca, Bilic je zakačio za Nemačku, kaže, ne, ja imam svoju državu Švajcarsku. Kad pitaš Italijani, ja sam ih pitao, jel voliš Italijani, kaže, da. Jer bi se otišao s njima ili bi ostao sa Nemcima i Francuzima, jer ne, ja sam... Hoćete da kažete da Nemci nisu baš nacionalisti, jel? Ne, oni jesu, ali opet poštuju svoje komšije, odnosno to što jesu. Čini mi se da im himna počinje rečima Nemačka iznad svega. Ne Nemci, Nemci iz Švajcarske. Aha, Nemci iz Švajcarske. Kad pitate Nemca iz Švajcarske, bi li ti ovaj kanton, kako se zove, prikačio Nemačkoj, kaže, ja ne bih. Ja hoću se da živim s mojim Francuzima i Italijanama. To isto kad pitam Italijane, kaže, ja sam za Švajcarsku i naravno i Francuzi. Dakle, oni, Italijan vole Italiju, Nemačku, ali više voli što i Švajcarsku. Jasno. E, što je to tako? Zato što su politikom tako napravili da, ja ne kažem da oni nemaju nesuglasice, nisam živeo tamo, ali pretpostavljam da tim nesuglasicima ne daju mnogo prostora. Sad, dok pričam s vama, sećam se Švedske, kad sam bio u vreme Olafa Palme, bio je predsjednik Švedske, i sećam se da je bilo potpuno jedna atmosfera gde sam se ja kao stranac, tamo mi živi brat, osjećao prelepo, stvarno prelepo. I bilo je čak i lepo biti stranac. I znam da u tom društvu su me zvali, voljeli me Šveđanke, ja njih. I kada je ovaj Olaf Palme otišao, došao neki drugi, nije važno ko, ponovo sam otišao, potpuno se promenila situacija. Šta znači jedan čovjek, jedan politik? Kako sam to uvideo? Recimo, tamo se potukao jedan, šta znam, neko iz Jugoslavije sa Šveđaninom. I tamo piše, Jugosloven istuko Šveđanina. U istoj novini, na istoj novini, sad neki Šveđanin istukao nekog Jugoslovena. Tamo piše, Olafsson istukao Dragana. Više nije Jugosloven Šveđanin koji tuče, nego je sad pojedinac. E, tako je počelo se kvariti politiku u Švedskoj. Baš ovako, kad imate nameru. I zaista se pokvarila. Sad više nije lepo tamo biti stranac. Nije lepo biti stranac. Potpuno se promenilo. Znači, mediji krivi za sve? Pa ne mediji, nego politika koja daje tim medijima, oni ih teraju da to tako pišu. Ja govorim, preko te mržnje mi pravimo politiku i pravimo sebe herojom i tražimo glasove. Ako ja tebe udarim dva šamara, tražim 100 glasova. Jer ja sam tebe udario, vidite ko sam, ja sam hrabar čovjek. Što vi rekao ste, ako ste baš hrabar, idi tamo gde je glavno, a ne nekoga... Starica od 70 godina ili pekara u Somboru. Dobro, sport nam, dakle, ne ide od ruke. Umjesto da se radujemo pobedi, mi više slavimo nečiji poraz. Dakle, na Balkanu sport ne povezuje ljude, nego ih deli. A kako je sa kulturom? Pa i sport i kultura treba da imaju... Može li kultura da bude bolji most na relaciji Beograd-Tirana? Ona mora da bude. Ona mora, to je njen zadatak. Pa i sport i kultura. To je njen zadatak. Kultura i sport moraju da idu ispred politike. Ne sme politika da nam pravi, da nam kroji sport i kulturu. A koliko je kod Albanaca danas, ne mislim samo na Kosovu, nego i šire, kultura bitna? Pa bitna je onoliko koliko je i politika ulaže u to. Ja mislim da se Albanci osjećaju suviše sigurno, što vrlo greše, u tome da smo mi autentični i da nam ne treba kultura da bi dokazali ko smo.
za razliku, recimo, od, da ne imenim, od Makedonaca, mm-hmm, kojim je jako potrebno da se ulaže u kulturu i da bi dokazali ko su. Jasno, ali čini mi se da je danas, ne znam, zapravo ranije dirigent, slikar, književnik bio nekakav ugledan čovjek u nekoj zajednici, a danas je, čini mi se, često predmet za sprdnju. Posebno su glumci velike zvezde. Kako je danas? Pa, koliko ja znam, u Albaniji se ima dosta ozbiljnih muzičara. Ozbiljan je balet. Pozorište nije na nekom nivou. I film je tu i tamo. Ali ovo što sam rekao, balet i muzičari su im odlični i svetskog su glasa i operski pevači. Ima ih dosta koji pevaju po ozbiljnim operskim kućama, odnosno pozorištima. Dok ovo ostalo ne, valjda zato što su vezani za jezik, otkud ja znam. Ali nije im to... Da, a koliko Albanci prate srpsku kulturu, recimo film, tu imamo prate, u posljednje vreme moram da je napravljeno nekoliko balkanskih hitova, što bi se reklo, ne znam, Dragan Bjelogrlić je napravio Montevideo i tu ima fudbala, ali malo na drugačiji način. Prate, skriveno prate, kao što skriveno slušaju rock, kako zove? Srpsku muziku. Srpsku, kako zove ova muzika, talava muziku, uh-huh, tako gledaju i filmove. Hvala Bogu, sad imate taj internet i onda ljudi to gledaju. I mene začude koliko me oni obaveštavaju, gledaju ovo, gledaju ljudi, pošto, rekao vam, imaju tih mogućnosti. Ja čak mislim da Albanci hoće da pogledaju srpske filmove, međutim, obratno, mislim da ne. Možda su krivi tu i Albanci, zato što nisu napravili neki veliki film i to... Vjerojatno je jezička barijera zbog jezička, nego postoje tamo i prevodi i sve to, ali mislim da što se Kosova tiče, prati se. Gledam da se prati, ovi mlađi su potpuno, apsolutno nisu iskompleksirani, oni gledaju zato što je dobro, ako nije dobro, oni će to da bace, jasno, bez obzira ko si, šta si. Jasno. Sad tu stajemo, idemo na naših građana da vidimo koliko gledaju, koliko prate i koliko znaju. Njih smo pitali, znate li po imenu i prezimenu nekog aktuelnog srpskog umetnika sa Kosova, pevača, glumca, slikara ili književnika? To smo pitali Albance u Prištini, a Srbe u Gračanici i Severnoj Mitrovici smo pitali, znate li po imenu i prezimenu nekog aktuelnog albanskog umetnika sa Kosova, pa da vidimo šta kažu. Ne. Baš ne znam. Nemam pojma. Jo, stvarno ne znam. Oni stari bi znao, ali sad nema i nic. Koga da znam ovdje, nema više. Ti ne znam, ima mladi, ali ne znam. Ne mogu da se sjetim njihovih imena, a ima ih dosta. Znam da ih ima dosta sa televizije, medijskih sestava. Ne znam, nisam čuo njima ništa. Ne znam ni ime, ni prezime, stvarno ne znam. Boga mi, ne mogu da znam. A sad, pravo da vam kažem, ranije sam bila upućena, sad slabije nešto. Slabije. Ne znam, Boga mi, ja ne živim tamo. Ja živim ovamo, ne znam. Pekim Ljumi, reditelj iz Prištine. Kako da ne znam? Ljuan Mulići. On, Galerija Kosova. Onda Baškim, Skender Baštrako. Dovoljno, ja mislim, oni su velike imena. Verujte da sam bez posla i praktično ne interesuje me ništa. Ni ko je političar, ni ko je muzičar, ništa. Žao mi je, ne znam. Možda je mlad, znači starije osobe, priču znam, možda je mlad, da to ne znam. Ovo znam puno, ali ne znam koga da odvojim. Pa vidi, ne mogu da ga znam ni ja. Samo znam da onaj što je bio bokser, onaj Sali Sadiku, kako li ga zovu, on nema nigde ništa. Znači, i naši Srbi nemaju. Ne znam. Ne, apsolutno.
Pa, znao sam ranije, sad ne znam, stvarno. Od ranije sam poznao sve, jer ja sam malo stariji, pa zato sad ne znam ovu mladu generaciju. Pevača znam, no radim Gubetini, iz Vučitrna. Ko čuveni pevače sad. Zadalje, ima iz Prištine sad. Dobro, gospodine Petrovci, evo, videli smo i čuli, većina naših sugrađana ne zna nikog, čuli smo samo par imena, mnogi su nekad znali jer su zaboravili. Je li možda tu upravo u kulturi ta kvaka zašto se svađamo, jer se očigledno ne razumemo, jer se ne poznajemo, jer se slažete? Apsolutno se slažem. Meni je toliko simpatično, toliko i tužno. To opet kažem, kad se ne daje se prostora ljudima da bi ljudi znali da postoji neko koji je tebi tu blizu, a ti ga ne znaš, a on čini sve da tebi bude lepše. Ali kad tim ljudima ne date prostora, onda kako bi oni znali? Zašto bi oni znali? Ali kad bi ih pitali za folk, ne folk, nego turbo folk, onda bi verovatno i znali. O tome pričamo malo kasnije. Gledajte Slobodno Srpski, gost emisije Enver Petrovci. Dobro, gospodine Petrovci, lepo što smo se složili oko toga da je stanje posebno u kulturi katastrofalno, ali hajde da pokušamo da konačno nešto i učinimo. Evo šta bi gledaoci emisije Slobodno Srpski trebalo da znaju o savremenom kulturnom stvaralaštvu Albanaca, mislim ovde na Kosovu. Gde Kosovo daje najbolje rezultate, ako tako mogu da pitam? Ne bih umeo da vam preporučim, a da budem ozbiljan. Ne radi se ništa u kulturi što bi bilo na nivou, svetskom nivou. Ranije je i bilo. Istina, ima dobrih umetnika koji bi mogli da predstavljaju Kosovo i po svetu, ali opet kažem... A zašto? Nema za kulturu dovoljna para ili šta je u pitanju? Pa nije zanimljiva kultura za vladu. A da li se ikad manje ulagalo u kulturu? Vi pamtite i drugo neko vreme i mnogo toga? Ne znam. Ne samo na Kosovu, i u Srbiji je slična situacija. Ja nisam živeo ovde da bih mogao da tvrdim, da pričam o 30-40 godina, ali znam da se mnogo malo ulaže. To je stara boljka balkanska. Ja znam da je tako i u Srbiji, što je za mene velika greška, jer kad treba da se nešto oduzme, onda se prvo oduzme kulturi, što je velika greška. Velika, apsolutno velika greška. Jer narod će da... Malo bude i gladniji, ali da ima... Šta da vidi. Šta da vidi. Ali to su pre svega ljudi koji vode ove narode su pre svega nekulturni. Koji nikada nisu se bavili... Kojima kultura nije bila kao... Jasno, ali imamo mi nešto tu? Možete nešto da izdvojite? Ne znam, kako je slikarstvo tu kod nas? Pa to što je... Na kom su nivou te likovne akademije? To što je, ono je odu po svetu. Ne ostanu ovde. Ne zaboravite, 90%, nisam merio, ali sam siguran da 90% mladih ljudi bi pobjeglo odavde. Je li to centralizovano samo u Prištini ili postoji, ne znam... Pa nije centralizovano, pa jeste, ali nema ni u Prištini. Nema ni u Prištini, svi odlaze. Ko nešto uspe, radi da bi otišao. A kako je stanje u pozorištu? Zapravo, koliko na Kosovu ima pozorište? Kakav je... Ima dva pozorište, ima narodno pozorište, ima i Dodona. Ima i privatno pozorište Oda i bilo je moje pozorište u mojoj kući, kući moga oca, koju sam ja zatvorio već 3-4 godine, ne radim ništa. Ili ako radim, radim jedan put u 3 godine. I kakav je repertoar tu? Patriotski ili proevropski, što bi se rekao? Ma kakav patriotski? Kakav patriotski? Repertoar je takav da se skrpiš, napriš predstavu, uzmeš neku crkavicu i odeš kući. Nema ništa ozbiljno. Ja sam, moram da se pohvalim, napravio s mojim studentima na masteru predstavu Murlin Murlo od, po meni, najvećeg
živog dramaturga sveta Nikolaj Koljada. I konkurisali smo u Ekaterinburg, gdje je on predsjednik tog festivala. Festival se zove Koljada Place. Dakle, u ime, festival se zove na njegovo ime, jer toliko je poštovan čovjek, ovaj pisac. I na moju veliku radost, Koljada nas je izabrao. Uslov je da se tamo ode je da napraviš jedan komad Koljade. Nema veze koji je jezik, samo da je Koljadin komad. Mi smo konkurisali i ona se je pozvao na festival. Ja se obradovao, naravno nismo mogli da odemo zbog viza. Koljada nam je obećao lično da će da ode kod Putina, da nam da vize. Ona se je odbio. Čak mi je rekao da je samo jednoj sportskom klubu neku. Ne, devojka, Majlinda. Aha, Majlinda Kilmendi. Samo je njoj dao. Rudo, to zbog njega što je njoj. Da, zbog njega. Ovaj dao tu vizu i tamo je postao, čini mi se, šampion sveta. Jeste. Hteli smo i mi da postanemo šampioni sveta, ali nam nisu dali. Onda njemu je bilo jako žao. Kaže, ja vas pozivam i sljedeće godine. Čak ćemo i put da vam platimo. Put je jako skup. Ekaterinburg je daleko, koliko odavde do Moskve, pa Moskva je isto do Ekaterinburga. Kaže, platit ćemo vam mi avionske karte, samo dođete. Nismo uspjeli ni sljedeće godine. I sad sam dao ovaj komad da se radi u Tirani, pod istom režijom, dakle da ja režiram, pa da vidimo, ako oni prihvate, da konkurišemo ponovo, jer zaista je velika čast biti na tom festivalu. Jasno, eto to se dogodilo, recimo. Da, eto možda za tu visoku kulturu nema para, ali za kič i šund uvek ga ima, tu ne štedimo, ni Albanci, ni Srbi. Čak nije. Se nadmećemo u tome. To je jeftina kultura. To se množi, kao što rekao smo malo pre, huligan je lako biti. Huligan je lako biti. Tu ne treba veliki ulog. Ne treba velika škola, ne treba da se deca vaspitavaju, da trošiš vreme oko tog deteta. Prosto odeš, budeš nešto loše i napraviš ime. Da, turbo folk scena je naširoko poznata, što bi se reklo u Beogradu. Imaju li Albanci odgovor na to? Kako da nemaju turbo folk? Meni je bilo drago jer dugo turbo folk nije ulazio u Makedoniju ni u Albaniji. Međutim, sad je i tamo ušlo. Nisu ušli da su imali dobru muziku. Međutim, sad je i tamo ušlo i kriva je Ceca, što je u Albaniji ušlo, jer se slušala jedno vreme, tamo ona, znam, po ulicama, po kafanama su se slušali, i sad je i tamo ušlo, pošto to je jeftina kultura i ljudi hoće da kratkim postupkom naprave ime i lovu. Turbo folk nije ništa drugo, nego je biznis. Znači, ako ne možemo sa sportom, ako ne ide kultura, da krenemo sa šundom, ne znam, obnažena neka pevaljka sa silikonima, kratkom suknjom i... Tu se slažemo. Da probamo što da ne. Tu se slažemo. Dobro, javna je tajna, evo i sami mi pomenuste, o tome smo mi pričali i mnogi moji prijatelji, Albanci iz Prištine i ne samo iz Prištine, da kad je Ceca imala koncert u Skoplju, pola publike je bilo sa Kosova. I to mladi, ne znaju srpski, da pričaju, niti imaju gde, ni od koga da ga nauče, ali znaju Cecine pesme. To tačno, jer se i po Prištini možda, ne na javnim mestima, ali eto, možda kućama, sluša Ceca. Ja inače turbo folk ne slušam nikakav, ni albanski, ni srpski, ni nikakav. Ne samo Ceca, mislim, turbo folk. Ne, uopšte turbo folk ne slušam i drago mi je zbog toga, ali... Znam da ljudi poznaju šta je, i ne samo Ceca, poznaju puno tih... Možete da zamislite Cecin koncert u Prištini, recimo? Ili ako ne Cecin, onda neke druge pevačice iz Beograda sad kažu da je ova Seka Aleksić najbolja, ne znam. Ne znam, ja znam... Je moguće da se i to čudo desi uskoro na Balkanu? Zdravko Čolić je otišao i napunio tamo stadion. To u Albaniji, ja pitam za Prištinu. Pa ja mislim da bi Zdravko Čolić i ovdje napunio stadion. On, pokojni Tomas Zdravković. Ja mislim da postoji neki Oliver Dragović, recimo, iz Hrvatske napunio. On je poštovan umetnik. Što ja znam, ne mogu da se setim. A imaju li Albanci neku svoju
Cecu ili Seku? Pa koja je najveća albanska estradna zvezda? Adelina i Smajli, ali nešto u zadnje vreme ne peva, valjda se udala, nemam pojma, ne živi više na Kosovo, ne živi, mislim, u Švajcarskoj. Znači, nemamo zvezdu trenutno. Pa ima, ima ih puno, ali ja ih ne gledam, stvarno. Gledate Slobodno Srpski u nastavku da se podsjetimo ko je Enver Petrovci. Enver Petrovci je stari Prištevac, rođen je 1954. godine. Za kratko vreme postao je jedan od najpoznatijih jugoslovenskih glumaca svog vremena. Nakon bombardovanja Jugoslavije, povlači se iz Beograda gde je živeo punih 19 godina ovde na Kosovo i osniva glumačku školu Dodona u Prištini. Igrao je u mnogim predstavama i filmovima, ovo su neki od njih predstava Zmaj od Srbije, Šarga repotine rasteš lepo, filmovi Buleva revolucije i Tri palme za dve bitange i ribicu, TV drama Bolji život i specijalna redakcija. Na Kosovu je snimao i film Pogranični magarci u kojem je igrao komandira srpske vojske na granici sa Albanijom. Gospodine Petrovci, kako prođeše Pogranični magarci ovde? Je li film bio gledan? Ne onoliko koliko sam očekivao. Prosto, ja mislim... Srbi nisu imali prilike da ga vide, čini? Ne znam, ne znam. Mislim da nisu. Ja sam istina zvao na festu da ode film, ali nisu bili raspoloženi čak ni da pogledaju film. Eto, opet kažem... Evo sad imamo u Gračanici neki bioskop, možda je to... E pa to je bilo divno. Neka ideja, to je bilo divno. Je li ima prevoda tamo titlova i to? Verovatno ima, ali ja tamo pričam i na srpskom. I na albanskom i na srpskom. Da, ali ostali... Ali većinom pričam, da. E pa sad zbog mene priča i drugi srpski, tako da može da se razume to. Ali dobro je da nije to teško napraviti prevod. Apsolutno nije teško. Mislim da je jedan simpatičan film gde bi ga gledali i Albanci, Srbi i svet, naravno. Nikoga, niko se tamo ne vređa. Odnosno, govori se jedna istina koja je trajala kod nas posle rata, ono sa 60-ih godina. To je vreme Tita Envera Hođe. Eto, baš i dobar je naslov Pogranični magarci, zbog jednog magarca se sve dešava, koji je prešao u granicu. Da, dobro, čuli smo ko je Enver Petrovci bio, a ko je danas. Envere, gde ste, kako ste, šta radite, od čega plaćate račune? Trenutno mi se najviše piše. Volim da pišem drame. Pisao sam tri drama, to je sve negde trilogija, možda je i biografska drama. Napisao sam scenariju za film. Pišem sad, imam ideje da pišem još dve drame. Radim seriju albansko-kosovsku, seriju, jednu komediju, koja ide svake nedelje preko albanske televizije, digital. Profesor sam na masteru, na master klasu ovde u Prištini. Vi ste posle bombardovanja iz Beograda, kao što sam rekao, došli u Prištinu? Nisam posle bombardovanja. Kad je počeo rat u Sarajevu, tada sam ja video da ne miriši na dobro. Kad je počela prva puška u Sarajevu... 93. Tako nekako. Tad ste došli u Prištinu? Da, tad sam počinjao da se vraćam. Nisam se ja vratio odjedno. Živjeli ste na relaciji Priština. Da, na relaciji Priština, Beograd. Ali za stalno ste se vratili, čini mi se, posle, ili tako? Da, posle, ne pamtim godine. Vraćam se polako, kao što sad polako odlazim u Tirani, tako sam se vraćao. Da, ali tad pre jedno četiri godine kad smo ovde razgovarali u ovoj emisiji, tad mi rekao ste da ćete otići u Tiranu, da se preselite. Da, polako. Pa ostao ste ovde. Pa ne, pa tamo sam više, ovde, tamo, ali polako se tamo selim tamo. Tako sam i dolazio u Prištinu, jer nije mi mirisalo dobro. Opet ću da vas pitam, jeste se pokajali sad, posle svih ovih godina, što ste napustili Beograd, i kao umetnik i kao čovek? Znate, da budem iskren, kada je počelo to u Sarajevu, Sarajevo je bio moj grad. Ja sam imao puno prijatelja, ne samo u Sarajevu, nego u celoj tom jugoslovenskom prostoru. I ma gde da je poklo, ja bih se osjećao isto, jer ja sam poznao puno ljudi u Sarajevu. I to je mene bolilo. I nisam mogao da budem miran. Ja da hvatam pušku nisam mogao, niti sam hteo. Jedine negde moja, kako bih rekao, netrpeljivost prema tom vremenu je bilo da se ja polako povlačim, jer to nije bio više moj svet. To više nije bio
moja zemlja, tvoja zemlja onda gde se ti lepo osjećaš. Jasno, ali kao umetnik ste imali tamo više mogućnosti. Ne, ne, ja sam u Beogradu se osjećao ne dobro, nego odlično. I sramota je ako neko to drugačije kaže, jer ja nisam čovjek koji, ako je nešto popularno ili nije popularno, da nešto psujem ili volim. Ja kažem da se u Beogradu, ne samo ja, nego smo se svi lepo osjećali, jer Beograd je zaista bio svetski grad. Ako je Sarajevo bio grad Jugoslavije, ako je igde postojalo bratstvo, jedinstvo, tako zvano. Jel se kajete što ste se vratili ili ne? Pa ponekad kajem se zbog posla, jer ovde ništa ne radim. Ali ja verovatno sam imao dubokog razloga što sam napustio Beograd, jer više Beograd nije imao taj miris velegrada. Dolazili su neki ljudi koji su psovali po kafanama, gde si i ti bio deo te kafani, nisi se osjećao lepo da budeš u kafani gde se psuje neko. Na nacionalnoj osnovi. Da, nacionalno. Neću mene, nego razgovori su bili jako ružni. Tako da se i ovaj koji je bio sa mnom za stolom nije osjećao lepo. I vidio sam da nisam više izlazio u grad, nisam više izlazio po kafanama. I onda nije imalo više smisla. Osjećao sam da sam tu, da više ne pripadam tom gradu. Tako sam se ja osjećao. I ne samo ja. Kad su bežali Srbi iz Beograda, kako ne bih ni ja bežao. Kad kažem Srbi, mislim na Beograđane koji nisu mogli trpe tu nekulturu. A svi koji su van Beograda, oni trče u Beogradu. A ovi da, ovi da. Jasno. Dobro, pošto nemamo još puno vremena do kraja emisije, da probamo ukratko što bi mladi rekli kao leksikon Envera Petrovcija. Nacionalnost, to je na Balkanu uvek prvo pitanje. A to jednom pitate? Da, da. Pa po opredeljenju sam Albanac. Profesija? Sad sam glumac, reditelj, dramaturg. Obrazovanje srednje? Visoko. Visoko, niže? Visoko. Dobro. Imovinsko stanje, visoko, srednje, niže? Ja sam uvijek imao visoko. Jel zarađujete i danas kao nekad? Ne, ne, naravno da ne, ali čovjek ima u vaspitanju, ja sam zadovoljan sa onim što imam. I uvijek sam se osjećao bogatim čovjekom. Ako ne materijalno, onda duhovno. I kad si duhovno bogat, onda si sigurno i materijalno. Ja ne tražim mnogo od života što tiče materijalnog. Koja vam je strana sveta bliža, istok ili zapad? Svude gde je lepo. Zaista ne osjećam ni zapad, ni istok, ni jug. Osjećam se lepo tamo gde je lepo. Koja je država najbolja za život i u kojoj zemlji bi najviše voljeli da živite? Pravo da vam kažem, ja bih voleo da živim tamo gde su mi živjeli roditelji. Voleo bih, ali da me pitate, ja sam negde patriota u tom smislu. Mislim da se sreća nalazi najbolja je tamo gde je tvoj temelj. Po meni je tako. Bez obzira što sam imao prilike da odem i u Ameriku, još imam prilike. A to je gde? Nigde, ja bih ovde živeo. Ovde. A koji grad na Kosovu najviše volite i zašto? Ja volim selo, ne volim grad. Ja bih najradije živeo u nekom selu. Recimo, negde ovde, pored vas. Da mi je blizu Priština i ovde. A koji na prostoru bivše Jugoslavije, recimo? Koji grad na prostoru bivše Jugoslavije? Ja sam radio u svim gradovima bivše Jugoslavije. Ja sam možda jedan glumac koji je radio od tamo Celja do Ohrida. Tako da, meni, grad ti ne čini ljubav. Ljubav nad gradom. Ja ne mogu da volim zgrade, ja volim ljude. I kad voliš ljude, onda ćete... Gde su najbolji ljudi? Onda, ja mislim Sarajevo. Dobro, evo i poslednje. Ko je bolji, Cece ili Adeljina? Ne volim ni jednu ni drugu. Adeljina beše? Adeljina, da. Ne volim ni jednu. Bolje je riba Adeljina, ni Ceca nije loša, ali ne volim ni jednu ni drugu. Mislim kao pesme, kao žene, Boga mi ne bi oprostio. Dobro, eto, ja sam vas, što bi se rekao, izrešetao ovim pitanjima i idemo ponovo u narod da čujete šta bi vas građani pitali, mislim na one koji znaju za vas. Dakle, građane Severne Mitrovice, Gračanice i Prištine, pitali smo da li znate ko je Enver Petrovci, ako da, šta biste mu poručili ili pitali? Ja ne znam. Enver Petrovci je najbolji glumac, ne samo na Kosovo, nego i u Srbiju i na bivšoj Jugoslaviju. On je za mene vrlo, vrlo dobri glumac na svetu. A šta biste ga pitali ili šta biste mu poručili? Ja sam
ima da poručimo Enveru Potrošiću da bude kad se da gledamo jedno zajedno, da budemo i Albanci i Srpski, da nego nešto da glumi, znaš. Ono da gleda. Da, znam. Jedan od isto glumaca, dramskih pisaca, šta je sve bio, i njega sam ovako površno znao. Nisam, ne mogu mnogo da o njemu pričam, ali znam, površno sam ga znao. Znam, to je glumac koji je glumio u mnogim filmove, možda i snimio neke domaće filmove, sigurno, ja mislim da je bio i... A šta biste mu poručili ili šta biste ga pitali? Pa šta bi ga pitao, jedino da li bi želao da živi u onom vremenu gdje je živo ranije, jedino to, jer znam u kojem vremenu živo, znam ja Petrovci, ja odavno znam. Znam, pošto je on Albanac, znam to. Ko je on? Znam, njega poznajem i ovako i lično poznajem, tako da imao sam priliku i da vidim, da sednem sa njim. A šta biste ga pitali ili šta biste mu poručili? Šta ja znam, vreme je loše, vreme ne znaš nikome da mu veruješ, nikome da, tako da, ne znam. Bolje pita nekog druga. Pa on je dobar glumac, znam sve najbolje o njemu sad. Da li se izmenio ili nije, ne znam ništa. Enver Petrović, pa to je valjda albanski taj književnik, što je? Glumac, da, gluma Enver Petrović, ovo da, ora i Čelavi, da. Da, Enver Petrović. A da li biste ga pitali nešto ili da li biste mu poručili nešto? Zašto, za Petrović je sve najbolje, sve najbolje, dobar čovjek. Znam je ne, Petrovci je to, ja kladim, ovaj umetnik, ovaj umetnik je, to je poznati čovjek. Mnogo dobar glumac, obožavam ga na njegove uloge i želim mu zdravlje i sreće u životu, ništa drugo. Najpoznatiji glumac, kako da ne znam. A kada biste imali prilike da ga pitate nešto, šta biste ga pitali ili poručili? Pa ništa, da bude kao pre, da radi Prištinsko pozorište, da idemo na predstavu, ništa više. Boga mi čuo, samo ne znam koji, pošto ovdje živim, znaš. I ovo situacija, ja vidiš sam da nam ne smije da se ide nigde. Pa pomalo znam, ali ne more ni da ga znam. Oni su svi takvi isti. Ko što su ono sinoć odradili. Znate radili. Konkretno, izvinite, jel znate ko je Enver Petrovci? Ne znam ga baš tačno. Znam. Ko je? Umjetnik, skoro glavni od nas. A šta biste ga pitali ili poručili, kada biste imali ne, prilike? Ne, Boga mi ništa, neću ja da to. Ko? Enver Petrovci. Ja mislim da je glumac. Znam, glumac. Glumac? Nestor, stvarno Nestor. Yes. Ko je on? Glumac. Ne. Ne znam, prvi put čujem za to ime. Ne. Jeste glumac. Pojma mi. Dobro, gospodine Petrovci, evo vidjeli smo i čuli šta kažu naši građani. Na severu vas svi znaju, Jugračani si vas neki znaju, neki po frizuri, neki... mlađi ne. Uglavnom ne mlađi, znaju. Mlađi, naravno, za ne. Imali smo i dva pitanja naših građana, kad ćete napraviti neki film ili predstavu gde glume Srbi i Albanci? Pa ja sam tu ideju imao još davno, međutim, podržavala me u tome politika, međutim, kada se sve sredilo, onda su se povlačili. Valjda nije vreme još za takvo nešto. Glumci jesu spremni. Nedavno mi je Ljubiša Samardžić poslao jedan divan scenarija, Prijatelji se zove, od Slobodana Selanića, on je napisao scenarijo, koji je divan scenarijo i rekao mi je, nudim ti da ti napraviš režiju. E tu ima ne samo Srba i Albanaca, nego i Slovenaca, i Hrvata, i Bosanaca, i Makedonaca, i Mađara, i Crnogoraca. Divan scenarijo, zaista. E sad, dok se dođe do filma, treba tu puno... Kockica da se sklope. Treba lovo da se nađe. E sad, da je neka politika koja je za to, ona bi nam dala lovu, znate, ako je već takva tema. A ovi Evropljani, stranci? Ma nije, njima je stalo onoliko koliko
je nama stalo. Ako mi hoćemo, oni će dati lovo, ali nama, mi nemamo hrabrosti da napravimo tako nešto. Nije nam vreme kao. Dobro, i bilo je još jedan građanin vas pitao da li bi voljeli da živete u vremenu u kojem ste ranije živjeli? Da, da. Mislim da je to mnogo lepše vreme nego koje se danas živi. Ja vas nisam pitao, pričali smo o fudbalu nekako sve vreme, za koji fudbalski klub navijate? Ranije sam navijao za Partizan, sada navijam ni za koga, jer se više to ne pratim uopšte. Dobro, eto i da sa fudbalom završimo. Šta vi mislite o novom meču fudbalskih reprezentacija Srbije i Albanije? Gde bi to trebalo održati možda? Pa ja bih voleo da se to održava u Beogradu, odnosno u Tirani. Zašto bi se održavao? Ili Briselu možda? Pa Brisel nam je dovde više, sve Brisel. Zašto mi to da ne rešimo? Zašto bi se rešavao Brisel naše odnose? Kad mi dozvoljavao neko ne rešava. A gde bi vi više voleli? U Tirani ili u Beogradu? Pa jedno i drugo, brate. Beogradu smo vidjeli, možda da probamo Tirani. Pa ne, pa zašto da ne, da se ne održaju ponovo u Beogradu? Nije zadnja utakmica. Da se opametimo, da vidimo da smo napravili gluposti. Zašto da napravimo utakmicu i da lepo zajedno pevamo? Jel očekujete da će biti bolje, pristojnije, civilizovanije? Sigurno da, jer se vidjelo koliko je to ružno. Kome to treba? Apsolutno kome to treba. Zaista kome to treba. Mnogo je ružno, brate. I stidno je. To neko gleda. To neko gleda i neko se nama smeje. Kažem, kad mi dozvoljavamo da to radimo sebi, neka nam i drugi, i neka nam i Brisel radi. Šta da radimo? Kad smo takvi. Gospodine Petrovci, hvala puno što ste bili gosti emisije Slobodno Srpski. Hvala i vama, najljepše. Gledali ste i slušali Slobodno Srpski. Budite sa nama i sledeće nedelje na vašoj omiljenoj televiziji Slobodno Srpski ili kako god želite. Pišite na e-mail adresu slobodnosrpski@gmail.com ili pošaljite pismo na Medija centar Čaglavica za emisiju Slobodno Srpski. Prijatno.